SPO je ostao dosledan u poštovanju ovog dana, ne samo vrednujući ga kao svoju slavu, već poštujući srpstvo pre svega, a ovaj dan kao značajan u postojanju ovog naroda. Drugi primer doslednosti je vaš odnos na lokalu. Citirat ću vaš poznati stav da ste vi u koaliciji sa Zdravim razumom i Projektima pre svega. Vi to godinama i dokazujete u praksi. Pa ja ne znam kako bi drugačije. Dakle, ako niste u dosluhu sa Zdravim razumom i ako niste u sebe spojili tradiciju, uzeli svoju tradiciju, svoju istoriju, onda se verovatno na dobar i pametan način politikom ne možete ni baviti. Mi to pokušavamo, evo, 25 godina. Nije to nailazilo uvek na neko pravo razumevanje, ali Srpski pokret još uvek, obnove još uvek postoji, još uvek se borimo za upravo tu tradiciju i za zdrav razum i verujem da će se kako prolaze godine to tako početi i da dešava. Već je drugačija politička klima na našem srpskom političkom prostoru, već su se svi nekako okrenuli tom razmišljanju o novim i pravim vrednostima, poštujući ono tradicionalno, moramo, eto, mudro i pametno donositi odluke da bi nam valjda bilo bolje. Tako. Što pre to bude, bit ćemo zadovoljni. Svakako. Jeste svečarski trenutak, naravno, ali život nalaže i ovo pitanje. Po stažu ste jedan od političara u Pirotu koji je najduže bio u prilici da radi aktivno za Pirot. Bili ste po osvajanju demokratije predsednik tada izvršnog saveta, sada opštinskog veća, a potom dugo odbornik. Kako tumačite trenutnu situaciju na lokalnoj političkoj sceni, pa i poslednje događaje? Ja sam sve to želeo, dakle, ja sam želeo da radim. Želeo sam da što više pomognem, da dam najveći svoj doprinos, koliko sam u tome uspeo, normalno u tome cene drugi, ali je moja želja bila da radim i da probam da promenim nešto u svom gradu, pre svega. Tako i drugi biraju šta će raditi. Ja sam birao ovaj način, neki biraju neke druge načine. Verujem da su davno prošla vremena nekih velikih suprotstavljenih ideologija, nekih velikih čarki i borbi. Mislim da u ovom trenutku trebamo dogovarati ono što je najbolje i za građane, i za grad, i za našu Srbiju. Eto, trebamo se prizvati pameti i što više razgovarati, a što se manje svađati, praviti problema, mislim da je to vreme za nas. I za sam kraj, eto, pomenuli smo na početku Projekte. Vama je to negdje i prioritet u radu, baviti se projektima, graditi. Pirot je grad koji se zaista gradi, razvija i napreduje. Eto, i veliki broj aktivnosti sa vaše strane, javno preduzeće Komunalac radi na sve strane, postižete mnogo toga. Eto, nekako vaši utisci i na ovaj poseban dan, a i onako. Da, pa mi smo dugove i deo jedne dobre i kvalitetne koalicije. Dakle, tu će skoro 12 godina biti te saradnje. Mislim da se učinilo dosta. Mi smo kao manji koalicijni partner pomagali onoliko koliko smo mogli, trudili se. I kažem, poenta moga bavljanja politikom je uraditi nešto, nešto ostaviti, a na drugima je normalno da cene koliko su tom uspjelo. Ja verujem da se dosta uradilo i dan danas se radi. I dan danas se trudimo isto kao onog prvog dana, dakle nije se potrošila i izgubila ta energija. Iako je puno toga urađeno, normalno da još uvek ima problema koji trebaju da se reše, još uvek se treba unositi velike energije, još uvek se treba da radi. I mi eto to pokušavamo i da činimo, zajedno kažem sa prijateljima iz koalicije. I mislim da je Pirot promenio svoj izgled, a tek ćemo ga menjati sa otvaranjem bazena, sa ovim novim mostom, sa onim prelepim parkom u Kaleju. Dakle, tek će biti dešavanja i treba raditi, trebaju se u taj rad uključiti svi. Ne može da to radi jedan čovek, što nas je više na tom pametnom i dobrom poslu, to će nam prebiti bolje. Rezultati su evidentni, hvala. Tako.